Dame i gospodo, hvala što gledate Žensku TV. Evo nas u novom izdanju emisije Ko o čemu, a Ko o čemu žene vrlo često o muškarcima. Pored toga što pričaju o deci, porodici, problemima, ponekad i o šopingu, da li se taj šoping odnosi na pijacu ili na neki dobar odevni predmet, možda na neku dobru knjigu ili na neku dobru sliku. A o tome o čemu muškarci najviše razmišljaju i razgovaraju, sigurno dobro zna Mira Bobić-Mojsilović. Dobrodošla na Žensku TV. Hvala najlepše. Hvala što si me pozvala i pozdrav svim tvojim gledalcima. I hvala što si prihvatila poziv, pošto si sad praktično jako rasprodata, jer je tvoja knjiga za mesec dana doživjela 3 izdanja. Jeste. Tako da si rasprodata i medijski i na književnim večerima. Jeste, ali to jednostavno, ako si profesionalac i ozbiljno shvataš svoj posao, a izlazak knjige jeste drugi deo tog ogromnog posla koji se zove biti pisac, moraš da se baviš na neki način i marketingom svog proizvoda i da se odazoveš medijima, da bi što više ljudi čulo da postoji jedna tako genijalna knjiga kao što je Muška azbuka. Muška azbuka. Šta nam je drugo potrebno danas svakoj ženi? Prvo, Miro, da te pitam, šta je tajna tako lepog izgleda? Vitka si, biseri... Ovako, vitka, to je malo genetika, ali tajna mog dobrog izgleda je i to što idem na sport redovno. Imam u kraju onaj Fit Curves i tamo idem. To u stvari najobičnija fizkultura iz osnovne škole, koja mi najviše i prija. Šta je lepo, što tamo mogu da idem kad god hoću. Nemam ono zakazani termin, jer sve što je fiksirano, onda uvek imaš neki razlog da otkažeš. Tako je. Mene najviše nervira kad moram da je žurim svuda, jer svi zakazuju. Frizeri, kozmetičari, fitness instruktori. Ja više ne mogu taj suvišan stres, manikiri. Ja naprosto neki put ne idem. Često sama sredim kosu ili nokte i tako dalje. Sama treniram, zato što ja više ne mogu da izdržim da svuda budem tačna. E, ovo je lepo što ne moraš da zakazuješ. Znači, ideš kad god želiš. To i onda velika stvar, stvarno velika stvar, je mnogo hodam, mnogo idem peške. I to je, evo, juče, prekjuče sam prešla 9 km. Bravo. U ovim sandališkama, malo sam me posle bolala noge. Nisam ni svesna koliko sam prešla, ali to je, kažu treneri, da je to za ženu, a i za muškarca, najbolji sport. Zato što apsolutno svi mišići rade, srce radi, a ne opterećeš ni jedan deo tela suviše. Samo treba svakog dana što više šetati, to je fantastično zdravo. Najbolji trening. I ako možete da šetate u onim shape-up s patikama, to je super, zato što zaista dobro rade noge. Zadnja loža, zadnjica, sve to što nama ženama škripi. E, dobro, otkrila si nam i tu tajnu, a sada ne pitam te i to slučajno, jer ova tvoja knjiga se u dobroj meri bavi muškim srednjim godinama i tim čuvenim fenomenom krize srednjih godina u koju ulazimo i mi žene i muškarci, ali se o našim srednjim godinama zvanim klimaks dosta pričalo i dosta zna, a to što si vitka je fenomenalno, zato što si ti pregurala srednje godine u dobrom obliku, za razliku od mnogih žena kojima se desi da se ugoje i tako dalje. Šta je najveći strah muški i šta je posle tvog istraživanja i posle tvog životnog iskustva u stvari, zašto muškarci upadaju u krizu srednje godine? Ovako, moram da kažem jednu stvar. Ja sam pre 8 godina napisala roman koji se zove Azbuka mog života. I to je priča o razvodu, o tom braku istom, iz ugla žene. Gde smo mogli zaista da pročitamo sve ono što sa čim se suočava svaka normalna žena u ovoj zemlji sa svim mogućim krizama, pa i u svetu. Zato što mislim da nema nikakve razlike danas više između TZV, civilizovanog zapadnog sveta i nas. Sve ludosti tamošnjice su već ovde prisutne. Tako da sada sam pisala roman, znači ta ista priča, samo sada iz ugla muškarca, kriza srednjih godina. I došla sam zapravo do zaključka da i muškarci i žene prolaze istu krizu, samo što različito reaguju na nju, a ta različita reakcija je, da kažemo, različiti korpus sredstava kojima je društveno ili kulturološki dozvoljeno da se pribegne u nekoj situaciji. Drugim rečima, moram da vam kažem jednu veliku tajnu.
Veliki brat nam je, osim mnogih floskula i mnogih laži, uvalio jednu vrlo opasnu laž koja se zove žene su sa Marca, muškarci su sa Venere, da bismo nekako ostali i opstali u neprekidnom građanskom ratu između polova, u krevetu, u porodici. Zapravo, cijela priča je savremene civilizacije i jedan stravičan atak, mogu da kažem slobodno satanistički, na porodicu i stare vrednosti sa kojima smo mi odrasli. Tako da i muškarci i žene današnjice su izloženi istoj vrsti stresa. A objasnit ću vam koje je to stres. Mediji nam poručuju, mada kao što si ti rekla, naravno o ženskim mukama se više zna iz prostog razloga što se donedavno verovalo da su žene savršeni potrošači, pa su sva silesija medija bila okrenuta ka ženi i njenim TZV potrebama, srećama, nesrećama i tako dalje. Dodacima i ishrani, steznicima. Tako je, međutim, sada su u to kolo poslednjih 15-20 godina apsolutno uhvaćeni i muškarci, ali radi se o tome da niko od nas nije svestan šta nam rade. Dakle, došla sam do zaključka da su muškarci i žene zapravo isti, da duša nema pol. Kada smo srećni, kada smo nesrećni, kada smo uplašeni, kada smo nesigurni, kada preispitujemo neke užasno važne trenutke u sopstvenim životima ili svoje odluke, mi smo isti, mi smo samo mala ljudska bića. Jedino što to drugačije reagujemo na to. Znači ti držiš tezu da su muškarci i žene u stvari isti, a ne toliko različni? Naravno, samo je kulturološki prefiks je drugačiji ili polje delovanja. Evo da ti objasnim. Znači, postoji verovanje da je kao muškarac 52 godine, wow, napunu snage, pogotovo ako je bogat, a žena sa 52 godine je otpisana. Zato što ona ne može da rađa ili teško, možda i može sada. Da, ali sada kada to više nije bitno za ženu, sada su došle stvarno nove generacije kojima i ti pripadaš i ja i žene nekih naših godina, koje više sebe drže jako dobro, dobro se drže i očekuju puno od života, tako da sada ta stara pravila više ne važe. Tako je. Jesmo se zato izjednačili u stvari? Ne. Što su žene postale kao muškarci? Da, dobro, delimično. Ali s druge strane, uvaljena, pazite, mi prisustvujemo nekolikim fenomenima kojih niko nije svestan. To je fantazam o neprekidnoj adolescenciji koji je ubio pre svega prvo žene, a sad je počeo da ubije i muškarice. Znači želja da uvek budemo mladi. Mislim, to je zahtev koji niko ne može da ispuni. Da uvek budeš mlad, da uvek budeš u cvetu mladosti. Da ne govorim o drugim zahtevima, da treba da izgledaš kao manekinka ili filmska glumica ili sad novi zahtev, da život nema smisla ukoliko to nije, ukoliko ne liči na život Kardashianovih ili ukoliko svakog dana nemaš spektakl koji liči na premijeru na crvenom tepihu. Taj fantazam o tome da svi treba da živimo kao slavne ličnosti, odnosno modeli koji su nam ponuđeni na televiziji ili na YouTube-u i tako dalje, je uništio tolike živote. Da li misliš da je to uhvatilo i nas, da kažem, ono zrelije, a ne samo klinci? Kako da ne? Pa pazite, muškarci nisu svesni šta im je uradio veliki brat. Prvo je, da kažemo, naši očevi su posljednja generacija normalnih muškaraca. Mi sad, drugi fenomen kome prisustujemo je jedna demaskulinizacija muškarica, ubistvo alfa mužjaka. A s druge strane... Žene poput tebe i mene nemaju partnere ili ovdje ih teško naći. Tako je, teško je da ih nađe. Jer su oni, si to ti rekla ili neka druga mudra žena kao, pa naravno da ne možeš da nađeš tako idealnog muža zato što je on generacija tvog oca. Znaš, kad je rekla kako je to moji roditelji su to sve, pa kaže da, ima takvih muškaraca, ali oni su godine tvog oca. E vidi sad, o čemu se radi. Znači, mi pripadamo generaciji koju nikada niko ozbiljno nije objasnio da ćemo jednog dana ostariti. Mi se i dalje ponašamo kao tineđeri, imamo puštene kose, zamišljamo kako nam izgleda dupenice, kakve su nam noge, kako nam stoje farberke. Ali hoću da kažem ovo, pazi, to je jedan stav prema životu totalno nenormalan. Ne kažem da treba hrliti u starost kao naše bake koje su sa četiri banke vezivale kike i odustajale od života, ali s druge strane, nenormalnim je da žene naših godina pokušavaju da budu pandani vlastitim ćerkama koje imaju 25, 26, 29 godina, 30. S druge strane, muškarac je uhvaćen u istu zamku. Zamislite poruke koje se šalju muškarcima.
prva poruka je, moraš da budeš mlad i da izgledaš fenomenalno. Znači, ako već krene moljac na glavi, on je u problemu. Zato masovno presađuju kosu. Zatim, moraš da imaš radijatore i mišiće. Ne smeš da budeš vezan ni za koga, jer je to seljački, to je nazadno. Ne smeš da budeš dobar prema ženi i deci. Ideal života je život samca. Da, užas. Znači, to je ono. I na sve to kao treba da budeš i seksualno potentan kao Hugh Hefner. I da izigravaš nekog playboya. A na sve to moraš da budeš i neviđeno bogat. Da. Pazi, to ne može, to retko ko izdržava. Ali jeste činjenica da mnogi muškarci, ne samo u tranzicionim društvima kako su naša, već i u mnogo bogatijim, kako je britansko ili američko i tako dalje, onog trenutka kad dođu do para, poveruju u cijelu tu sapunicu, taj mehur, da su fenomenalni, da su nenormalni i da, vidite, živimo u eri u kojoj TZV feminizam dobio groteskne oblike sa ovim raznim femenima, ove žene što se skidaju gole, vrše nuždu na ulicama i time kao prave politički protest, što je strašno. A s druge strane, nikada pornografska industrija nije do te mere devalvirala žene. Uopšte, taj pornografski diskurs, moda, izgledanje, reality show programi. Dakle, imamo s jedne strane taj pornografski diskurs, s druge strane jadnog muškarca koji to mora da isprati, a ni sam vrlo često ne zna zašto to prati. I moj junak u ovom romanu, pazite, nisam htjela da napišem roman u kome će taj nesrećni muškarac, kome je ovako danas niko ne da zapravo ni u čemu, da bude neka skotina ili loš lik. Je li on dobar? Na kraju nisam do kraja prošla. On je sasvim, kako bih rekla, normalan. To je čovjek za koga smo mogli da budemo udate ili smo bile udate ili jesmo udate. On zapravo uopšte nije loš. On je samo žrtva svega ovoga. Raspoločen kao što smo svi raspoločeni u nekoj šizofrenoj podeli ličnosti i kulturološkoj. S jedne strane imamo potrebu ili taj pritisak da budemo u trendu, da pratimo trendove, da budemo moderni, da budemo večno mladi, da prihvatamo sve što dolazi kao koncept i s druge strane imamo nostalgični žal za starim dobrim vremenima. Da, i zato tvoj u stvari junak, evo moram da priznam, počela sam da čitam knjigu, ali nisam stigla jer je bila rasprodata, jedva sam našla svoj primjerak. On kad dođe kod te svoje žene sa kojom se razilazi, da joj saopšti da je sve gotovo, da uzme kofere, on i dalje od nje ipak čeka znak da to možda ipak nije gotovo. Naravno. Prepušta njoj tu tešku odluku. Uvek muškarci prepuštaju te. To je jedina razlika možda. Mislim da žene imaju više hrabrosti samo u tom segmentu da donesu tu neku odluku. Da odu ili da mu kažu idi. Muškarac u principu retko odlazi sam iz braka, pogotovo ako ima decu. To je moje mišljenje. On uvek napravi situaciju da čeka. Pa on uvek sačeka nekako da smanji sobstvenu krivicu. Tako je, to je drugo. Uvek je lakše da mu ona žena, da mu kaže sad ti idi. Krivicu i odgovornost. E, ta krivica, odnosno, ali mislim, zar nije ceo život samo, kako on kaže, niz pizdunstava u kojima samo pokušavamo da smanjimo doživljaj krivice, da ispadnemo manje krivi, da traganje zabije. I što kaže da napraviš, da organizuješ sebi život tako da bude što manje komplikacija. Tako je. Mislim su muškarci tome skloni nego žene koje možda ipak realnije pristaju na životnu stvarnost. Pa jeste. Ali poenta je, znači ima raznih brakova. Mislim da ova knjiga, iako govori i o lošim trenucima u jednom braku, zapravo je u slavu braka. I da će možda ovaj moj roman spasiti sve brakove koji se mogu spasavati. Oni koji ne mogu, ne mogu. Ali to nije, dakle, priča o lošem braku. Znate vi koliko ima dobrih brakova koji su se raspali? Prosto zato što ljudi nisu bili svesni koliko su klinci, koliko su neodgovorni, koliko je malo potrebno bilo da se nešto popravi. Jer on ne mrzi tu ženu, ali vidite, da bi neko otišao, on mora da izgradi i mržnju. Suština je totalno zamagljena u odnosu na formu. Da, da, da. Prema tome to mi kažu, međutim, šta je divno?
što su mi muškarci koji su pročitali knjige. Knjigu potpuno su fascinirani kao kako si napisao, kako je moguće da si to... Da si ušao toliko u muški mozak. Da će svaki pametni, dobri, šarmantni, izuzetni, plemeniti muškarac u ovoj zemlji biti moj čitalac. Tako da, pa to jeste u stvari zadatak pisca, ja mislim, da sa svakom novom knjigom privuče ne samo svom delu, nego i čitanju i knjigama, novu publiku. Mislim da ću sa ovim romanom, iako naravno to nije moj prvi muški roman, i roman Glad je o muškarcu i u prvom licu jednine muškog roda, ali je tema drugačija. Tu je, da kažemo, tema bila novac, a ovo je kriza. Ovo je u stvari, mislim, čovek se uplaši od života. Kažu da je suština muške krize srednjih godina i zbog čega oni produžavaju vrstu pod stare dane i upravo da prevaziću strah od smrti. Strah od smrti je ogroman strah. Naravno, taj strah je nama takođe indukovan mnogo više nego što su naši roditelji koji su se možda i suočavali sa raznim strahovima, ranim gubitkom, pa svojih roditelja i tako dalje. Oni nisu živjeli sa tim strahom od smrti. A zašto? A zašto? Šta ga uzrokuje? Uzrokuje ga do te mere indukovanje straha u medijima. I to je strah od nesigurnosti ekonomske. Od siromaštva. Od siromaštva, od elementarnih nepogoda, od vanzemaljaca, od rata i naravno od bolesti, od raka. Mediji žive od tog straha. Mediji se hrane, kao u onoj pesmi Ljubivoja Rašumovića, Vuk sa ovcom nešto ima, Vuk je ta potrošačka civilizacija koja želi da budemo uplašeni, i pošto smo proterali Boga iz naših života i pošto su naše duše ispražnjene i pošto su nas ubedili da svaka unutrašnja praznina može da se napuni grebanjem kartice u nekom supermarketu ili tako dalje i tako dalje. Ili kupovinom. Onda je to idealno tle za razvoj svih demonskih stvari. Jedna od njih je bez daljnjeg strah. A strah se, dakle, uplašen čovek koji je izgubio veru u Boga, naravno ko veruje, taj se ne plaši, izgubio porodicu, izgubio možda još neki oslonac, kao što se zove sigurnost u svojoj zemlji ili tako dalje, tako dalje. On postaje idealni predložak za aždaju potrošničke civilizacije da ga utera u krdo. Znači, ili ćeš da kupuješ beskonačni niz cipela svakog meseca, kad ja kažem, ili ćeš da budeš fini rob farmaceutske industrije i završit ćeš na opioidima i tabletama i alkoholu. I kupovat ćeš razne dodatke ishrani koji će ti omogućiti večitu mladost, da tvoj klimaks nikada ne dođe na red, da tvoja koža nikada ne izgubi elastičnost, da tvoj polni organ zauvek ostane čvrst i tako dalje. Ali htela sam da te pitam, htela bih da završimo citat za sve one koji su zaboravili, Vuk sa ovcom nešto ima. Vuk se njenim strahom hrani. To je ta poslednja iz tih. Ovca ne sme da se brani, Vuk se njenim strahom hrani. Vidi sad, kad si dovršila taj stih Rašumov, palo mi je na pamet da možda, iako je, dakle, ovo priča i o ljubavi, i o braku, i o muškarcu, i o ženi, o krizama, suštinski poruka možda ovog mog romana leži u jednom davnom stihu koju sam napisala mojoj Mili kad je bila mala. I on glasi ovako: ko je sam jeo, taj je sam i plako, i tako postaje slabo sve što je bilo jako. Znači, u tom egoističnom porivu koji je glavni moto savremene civilizacije, to je ja, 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 uspešan, ja, slavan, ja, bogat, ja, seksualni gigant sa Karaburme, ja, vlasnica najlepših nogu, ja, osvajačica, ja, nebitno, u tom ja je samoća, druga strana medalje. Da. Jer vidite, oni su, i bliskost je proterana kao koncept. Zato što te neko razotkriva, ako si mu dovoljno blizak, ti se razotkrivaš da nisi toliko idealan kako želiš da se prikažeš. Ne samo to, nego bliskost ti obavezuje. A kako kaže Aleister Crowley, čini sve što ti je volja, nemoj imati obzira ni prema kome i ni prema čemu. Dakle, to je čisti satanizam. U tome, naravno, čak i u trunčicama toga koje padaju po nama, koji smo možda više to osvestili,
naši životi se kvare. Da, znači to je satanizam u stvari. Apsolutno da. Mislim da je, vidiš, u srpskom jeziku postoji reč redni broj drugi, zatim postoji odnosna zamenica drugi i postoji reč drug. U korenu svega je drug. Znači, nama je potreban drugi, čoveku je potreban drugi, u srpskom jeziku to ima i značenje i drug. Ne možeš, ko je san jeo, taj je sam i plako i tako postaje slabo sve što je bilo jako. Ovo je pesnikinja. Ali dobro, sad si bila u Australiji sa knjigom poezije, sa kojom si, kako se to kaže, razbila. Kaže mi, Mira kao pesnikinja, to nije tako poznato. Nije, to je... A si tek sa zrelošću u stvari osjetila pesnika u sebi? Apsolutno, da. Mislim, pisala sam pesme moje čerki kad je bila mala, ove dečije sa velikim porukama i tako sam je zabavljala da bi bolje jela grašak ili da bi smo se lepše družile. Kad smo naučile Dobricu Erića, Jovu Jovanovića, Zmaja i sve one važne, divne pesme bez kojih nema odrastanja po meni, onda sam ja počela njoj da pišem pesme. A ova poezija, ona je zapravo... Što sam otkrila? Sve je kod mene povezano. U svim mojim pozorišnim komadima ima poezije. Suze su okej, koja slavimo sada jubilej 10 godina u Zvezdara teatru, je priča o pesnicima, o poeziji, o ljubiteljki poezije, sa mnogo citata od Majakovskog do Vladimira Burića i tako dalje i tako dalje. I u svakoj mojoj knjizi, apsolutno u svakom mom romanu, postoji omaž nekom pesniku ili nekoj pesmi. I drugo, imaš i puno nekih pesama popularne muzike koje ti uvek spominješ, citiraš, koje se tu negde čuju, čuju se negde na radiju dok njih dvoje se svađaju, dok vode ljubav. Zato što je poezija, vidiš, vrhunska umetnost, uporediva možda jedino sa muzikom, jer pesnik ponekad uspe da u jednom jedinom stihu, ili u nekoliko strofa, kaže ono za što je proznom pisu potrebno 200 ili 300 strana. Znači, poezija je apsolutno uzvišena i fantastično upakovana emocija. Ili je takva, ili ništa ne valja. Ili te dirne i razvalite. Ili ništa ne valja. Tako je. I treba zaista zrelost i za pisanje poezije, ali i za razumevanje poezije. A ja sam htela da prosto podvučem kako je to Suze su okej, prosto postalo neka poslovica i svaka čast na tome, to si toliko lepo rekla. A isto mi se sviđa, mislim, tvoji su naslovi svi kvalitetni, privuku na prvu loptu, ali ovaj Gospodin pogrešni. To mi je jedan od omiljenih naslova, Gospodin pogrešni. Mislim, drugo, iz sobstvenog ljubavnog iskustva, naročito ovog zrelog iskustva, zaključujem da ima toliko gospode pogrešnih i da je toliko malo gospode pravih. Da li se to tebi isto činilo kako si postajala zrelija? Pa, znaš šta, bila sam ranije sklona da generalizujem. Činjenica je da je jako teško danas, u ovo vreme u kome je bitna materija, znači novac i telo, godine i cifra na platnoj kartici. Na bankovnom računu, da. Jedna površnost, jedno odbijanje bliskosti osobama koje žele bliskost, naravno da je teško da pronađu nekoga. Naravno, ali izdigneš se iznad toga. Naravno da je strašno da te neko pita koje si godište. Ne zato što imam problem da kažem koje sam godište, ali da li je moguće da sa jednom prelepom, prezgodnom, prepametnom, duhovitom i života punom ženom treba da raspravljaš o tome, o podacima koji su isključivo za policiju ili za opštinu. Tim pre što ti nisi krenula da se za njega udaš, mislim, nije za tebi hitno ništa. Ali znači i to se, kako bih rekla... A ima i ono za tvoje godine, da dobro izgledaš za svoje godine. Ima i toga, ali to, kako ti kažem, to nisu ljudi kojima treba pridajemo... Ali to je sada, znaš šta je do toga dovelo? Pričala si ono, gubljenje merila o tome ko kome jeste para, ko kome nije. Da li je mlada devojka i taj koji želi da je zauvek mlad zapravo pravi spoj, jer on više čovek prosto gubi neke svoje biološke karakteristike. Kao i što sad i starija devojka naših godina i taj mlad muškarac takođe
potpuno društveno prihvatljivo da postaju parovi. I sad ti milenijalci koji imaju 30 godina, koji imaju super u društvu mom ili tvom ili žena naših godina, ali oni to... Znaš, ne mogu da shvate, kao što ja ne mogu da shvatim da sa nekim imam vezu na SMS-u. Da. Da se ne čujemo nikad telefonom i da se sve dogovorimo preko poruke. Pa zato što je to sve tema da bude seks, odnosno taj pornografski diskurs, kao što sam rekla, i uopšte to, mislim, pazi, kad sad pogledaš, pa nije li seks stavljen u fokus naše pažnje od osnovne škole, sada deci, to je isto ludilo, pa čovečanstvo je živelo vekovima, a da je seks bio kruna nečeg divnog, lepog, nekih emocija, neke poezije, neke bliskosti i tako dalje. Sada je seks postao zamena s jedne strane za vežbaonicu u teretani, s druge strane postoje neka vrsta društvenog znaka kao i za žene i za muškarce, što si promiskuitetniji, ti si, ne znam, valjda uspešniji. Mislim, uopšte razgovor o seksu postao neviđeno glup, dosadan, isprazan i služi zaista kao varikina samo da ispere i ono malo moždanih vijuga koje su ostale čovečanstvu. Tako da, mislim, razni oblici veza postoje, nemam ništa protiv, okej mi je da danas prihvatljivije to da bude starija devojka od mladića, ali sad baš za razlike od 30 godina zaista ne bi mogla da zamislim sebe sa nekim vršnjakom moje čerke. Izvinjam se, ali stvarno smatra bi da to... Iako on sebe može da zamisli sa tobom, ali to je njegova stvar, jel? Da kažem, ja sam tu... U stvari, znaš šta je sada najmodernije? Najmodernije je biti demode. Najmodernije je biti konzervativan. Tako je, slažem se. Najmodernije je biti pomalo i puritanac. Što šta fali? Da, da, da. Apsolutno si u pravu. Mislim, to je pitanje integriteta. To je pitanje integriteta. I hrabrosti. To je pitanje mozga. Da budeš drugačije. I pitanje u krajnjoj liniji ukusa. Pa da li može osobama poput mene, tebe ili intelektualcima, zaista ljudima koji promišljaju ovaj život, da li nama reperi mogu da budu naslovne strane tabloida ili saveti koji nam stižu sa MTV-a ili sa dodele Oscara i tako dalje. Znači, svet se srozao u jedan i lingvistički pornografski diskurs i simbolički i vrednostni. Pa evo u osnovnom pogledu je sada u Americi glavna zvezda porno glumica koja je pre 10 godina spavala sa Trumpom. Okej, to je tema za tabloide, ali od toga je novina CNN-a, hoću kažem i CNN je srozana institucija, izvesni Anderson Cooper koji je izveštovao o ratovima sve sa ono glumljenim bojnim otrovima protiv Rusije, ne znam. Tako mrtavo ozbiljan sa tim je pitao da li je Trump svršio u vas tu. Čekaj, onda on je postao pornovinar. Da. I ceo svet danas izgleda tako. Dakle, ja se trudim zaista... Ali je to ubilo erotiku. Naravno. I ubilo je uživanje i kvalitet seksualnog čina. Apsolutno ga je ubilo. Svelo ga je na tako neki usputni oblik podrazumevanog opštenja. Evo, pogledaj u reality show programima koji se kod nas emituju u 8-9 uveče. Prvo, rečnik. Šta govore ti ljudi i oni ih puštaju? To je svaka druga reč, najvulgarnija od vulgarnih psovki. Drugo, jedina tema je seks. Treće, nacija je mogla u više navrata da vidi seks koji su neki učesnici imali da bi šta, postali slavniji. Da, da, da. Znači, i žena je tu ispostavljena. Ja sam napisala neki tekst pre 2 godine. Znači, šta nama to poručuje? Sve ste vi kurve, sve ste vi budale, alkoholičari, nule i Nikogovići. Da, da, da. Mi smo vam dali to što vi jeste. Granični slučaj. I to je menjanje mentalnog i kulturološkog i naravno moralnog koda, ne javnog mnenja, nego naroda. Da. Ja juče na ulici vidim devojčica, ne znam da li možda 8. razred, i dečko, mislim... Oni se svađaju tamo kod hrama Svetog Save. Dakle, koje reči oni izgovaraju jedno drugom?
Ja stvarno to. To su reči iz realitija. Da. Na kraju on njoj kaže mrš. Pa ja mislim odrasla ceo život, 50 nešto godina. Zamisli da mi je neko rekao mrš u životu. Da, to se inače kaže stoki, mislim, životinje se to kaže. Ali razumeš, ali to je sada... To nije žargon ovih gradskog. Mi imamo najnormalniju stvar da tamo neko nekog tuče i da svi kaže, baš je simpatično, ona je kriva što je on tukao. To je normalno. Da, katastrofa. Kad smo malo pre spomenuli ogoljavanje seksa, Tony Parsons je lepo primetio da je seks danas toliko postao dostupan da je lakše imati ga nego ga izbeći. To citiram ga, parafraziram ga iz jedne od njegovih knjiga i zaista je to postalo kao neko podrazumevanje i seks je nekada obavezivao. Dakle, ako je to kruna nekog ljubavnog odnosa, onda to i obavezuje neki nastavak emotivne veze. E, ali više ne. Zato što je prvo mediji su poručili, pogotovo mladim ljudima, seks to nema veze. Da je promiskuitetnost. Pazi, ubeđena sam da su promiskuitetni i muškarci i žene. Dakle, kada ulaze u seksualne odnose bez ikakvog razloga, bez ono varnice, bez hemije, bez neke emocije, da su posle toga oštećeni duševno. Prema tome, mislim, to je jedna jeziva stvar koja se događa. S druge strane, isto je poručeno da je trgovina, da je seks moneta za trgovinu, za razne stvari. Mislim, to je tako strašno. To je totalno srušen moralni sistem. Sistem vrednosti na kome smo mi odrasli. Tako da... Dobro, još jedna teza, mislim, nekih od tvojih knjiga, odnosno, pitala bih te tačnije, nije to teza, nego meni je izuzetno bila zanimljiva ova tvoja knjiga Tvoj anđeo čuvar, koja se bavi odnosno jake žene i jakog muškarca, odnosno možda još jednim od mitova, a ti ćeš mi reći da li je to mit, da je jakoj ženi potreban jak muškarac. Sve mi koje se toliko borimo u svom životu, da postignemo, da dostignemo samu sebe, što bolju sebe, ne bismo li je udružili sa nekim jednako dobrim, ako ne i boljim. Da li je jakoj ženi stvarno potreban jak muškarac i da li je to uopšte realno? Evo ovako. U mom romanu Tvoj anđeo čuvar govori se o psihičkom zlostavljanju. Znači, taj, moram ovu ogradu da napravim. Tako je. Onaj koji zlostavlja ženu, fizički ili psihički, uglavnom je samo najizgled jak muškarac, a zapravo je slab, mali i nesigurna nula koja zaslužuje da bude zgažen kao buba šlaba. Svaki muškarac koji se usudio da na bilo koji način maltretira svoju lepšu polovinu, zaslužuje, što se mene tiče, najužasniju osudu. Nažalost, mi to nemamo ni na nivou društva. Mislim, nemamo ni moralnu osudu, ni kulturološku, zaista, a ni zakonsku. A što se tiče jake žene i jakog muškarca, da, jaka žena u stvari želi jakog muškarca. Želi da ima neko ko što je bio njen tata, da ume da nacepa drvo. Ali šta je jak muškarac? To je poenta. Nije jak muškarac onaj koji diže tegove i koji će ti zavali šamarčinu kada dobiješ kompliment. Da. Ili kada si uspešna, ili kad zaradiš više para od njega, ili kad si doktorirala, a on nema ni srednju školu. A to su sve oblici psihičkog zlostavljanja, a te muškarce je, nažalost, teško razotkriti kada nemaš ovoliko iskustva životnog koliko imamo ti i ja, jer oni su prerušeni u jakog muškarca svim prerogativima moći, skupim kolima, dobrim društvenim statusom, kontaktima, bicepsima, držanjem, jednom arogancijom, jednim stavom iz koga ti misliš, pa ovaj stvarno zna šta priča, ovaj stvarno zna šta hoće. Ali to je prevara. Jak muškarac je pre svega onaj koji je imao normalnu majku, koja ga je volela i pazila. I koja ga je naučila da poštuje žene i naučila ga tome šta je prava ljubav i šta je požrtvovanje. Ali da, teško je zlostavljača, pogotovo psihičkog zlostavljača, teško je prepoznati. Čak i moja junakinja, koja je jedna izuzetno pametna žena, je bila navučena na neke fore, ali zato roman Tvoj anđeo čuvar zaista treba da pročita
svaka žena i devojka u ovoj zemlji. Tačno. I naravno da treba da ga pročitaju muškarci. Kad kaže žena, znači i majka koja vaspitava svog sina treba da pročita taj roman. I naravno muškarci, jer mnogo ima veze sada ovo što ću da kažem i sa prvom temom. Nikada u ovoj meri, upravo zbog onog egoizma koji je dominantan, ideja vodilja savremene kulture, nije postojali. Taj egoizam je doveo do narcizma. Mi živimo u narcističkoj kulturi. Da. A taj narcizam i egoizam zajedno, spojeni sa nesigurnošću, promenjenim društvenim vrednostima, društvenim prilikama, stvaraju, između ostalog, narcisoidni poremećaj ličnosti. Tako je. To je stvar koja se ne leči. Da, da, ja sam to prepoznala u nekim ljudima. Sve žene su prepoznale, neke su imali male. Ali kasno, obično prepoznaš kad se već opečeš i onda istražiš. Ja sam istraživala i obrađivala baš na ženskoj TV u emisiji Ko o čemu. I muškarce koji mrze žene, a to su oni koje majke nisu volele, i to su oni koji imaju narcisoidni poremećaj ličnosti. A oni se najčešće predstavljaju kao neko ko će vam skinuti zvezde sa neba, ko će se jako zauzeti za vas i ko će vremenom da vas odvoji od svih drugih, jer oni nisu dovoljno dobri za vas. Samo je on dobar za vas, a onda će da vas polako kuva kao žabu u loncu, da vas ubedi da ste nula, da niste vredni ljubavi. I vi ćete to polako se kuvajući, kao što žaba ne iskoči odmah iz lonca, a kad se skuva već je kasno, vi ćete onda zapasti u neviđenu krizu identiteta, odnosno, ili ne krizu identiteta, ali u svakom slučaju u ozbiljan pad samopouzdanja. Da, i teško je uglavnom kod tih, to su manijanci. Da. Znaš, ti koji maltretiraju žene i koji koriste psihološko nasilje, jedan od oblika je to. Da ne vidiš da te odvaja od porodice, od prijatelja, pa onda tu su pretnje, pa emocionalne ucene, pa onda su oni stalno besni i ucenjeni su njihovim besom. Da, ucenjivanje besom je jedna zanimljiva tema koju bih te molila da nam objasniš, i to je vrsta psihičkog zlostavljanja. Kako da ne, to je najstrašnije, ali to imaš i u politici. Da. To možeš da izvedeš sa bilo koje ni cijela i na poslu i svuda. Poslodavac svaki čas nešto preti da će da plan. I koji isprava spektakularno se predstavlja da su oni dobri glumci, pošto nisu normalni. Da. Predstavlja se kao fenomen, a onda se naroguši, pa je ljut, pa ti ne znaš zašto je ljut. Pa onda, pretnja besom znači ako se ne budeš ponašala tako, tako i tako, to može da bude izgovoreno i neizgovoreno. Ja ću napraviti, ja ću mnogo da se naljutim i onda ćemo da vidimo šta će da se tebi desi ili nekom tvom prijatelju, bratu, ocu, rođaku, šefu, nebitno. To je ucena besom. I žene se najčešće pred tom vrstom pretnji izgovorenih ili neizgovorenih. Sute i gledaju ispred sebe. Ne, su u paničnom strahu da će on zaista da ispuni svoju pretnju. Oni najčešće ne ispunjavaju svoje pretnje, ali mi to ne znamo. I nikom nije do igranja. Ali mnoge žene životni vek provedu u takvom odnosu. Strašno. Mislim, to je stvarno strašno, zato što to niko nije naučio. To je poenta. Naše devojčice ne uče u školi šta je normalan odnos. I dečake i devojčice. Nego, osim što ih ne uče, sad imamo na televiziji promociju. Nenormalan odnos. Pa znate šta, ovo što ja ponekad gledam, ove realitije, da bih videla o čemu se tu radi kulturološki. Da, da, da. Najužasnije od svega što ja vidim promociju svega najgoreg iz mog romana Tvoj anđeo čuvar. Da. I žene hrle u takav odnos jer im se čini da je on normalan. Jedva čekaju da nađe jednog nasilnika sa dosta novca koji će kad je jednom istuče sutradan da je kupi skup poklon da se iskupi. E, to je taj kliše koji je potpuno nenormalan i neprihvatljiv. I nema veze što vaš partner koji je fin, divan i dobar nema novac da vas vodi na Maldive. Nemojte da se osjećate postiđeno što ostajete u takvom odnosu, a ne u odnosu sa nekim ko obećava kule i gradove. Mislim, jedini odnos koji i na kome mogu, jedina stvar na kojoj bilo kome u životu mogu da zavidim, je to oni koji su imali sreće da na vreme upoznaju nekoga s kim su mogli da odrastu i s kim su odrasli i sačuvali
tu vezu, taj brak, iako znam sigurno da nema ni jednog braka u kome nije bilo problema. Da. Eto, nažalost, meni to nije dato. Mislim da je prijateljstvo, u stvari, ovako da poređamo. Prva stvar je šta smo popili od roditelja. Da. To je znači integritet i samopoštovanje. Ako imamo integritet i samopoštovanje, poštovat ćemo i onoga koga smo izabrali i sa kim smo. Iz tog poštovanja, dakle, je moguća prava ljubav. Iz prave ljubavi moguće je prijateljstvo. A to je najviši stepen ljubavi kad su dvoje nesavršenih zaista i u dobru i u zlu zajedno. Da. Onda ne može im niko ništa. Da. Ako doživljavaju jedno drugog kao prijatelj. Da, ali kad se pregrmi kriza srednjih godina, ljudi su onda u stanju da shvate da taj njihov stari muž ili ta njihova stara žena su zapravo pravi trezor. Međutim, hoću da te pitam, brak je iz svega ranije navedenog u velikoj krizi. Sve si fenomenalno objasnila, kao što si objasnila i u svojim knjigama. Međutim, ipak, šta misliš, da li će on da opstane i da li je on uopšte danas potreban? Jer danas, da bi se žena ostvarila kao majka, ako ne može da nađe partnera, pa sad ne može da umre da ga nađe ako nema adekvatnog, ona može i bez braka da bude majka. Može. Žena može lepo da živi i bez da je to muškarac omogući. Ona je emancipovana, zaposlena, zarađuje. Prema tome, muškarac današnje ženi više nije neophodan da bi ona imala svoj integritet i da bi bila prihvaćena u društvu. Šta misliš, kakva je budućnost braka? Mislim, nažalost, kao što sam rekla, Aždaja potrošačke civilizacije ili taj veliki satana oličen u velikom bratu uradio je sve da ogadi brak, da ogadi porodicu i da je razvali. Kao što si rekla, ne treba imati obaveze prema bilo kome jer je to... Da, poenta je da su deca iz rasturenih brakova, odnosno deca koja rastu bez oba roditelja, zaista oštećenija od one koju gaja oba roditelja. Ja mislim da se svet polako budi, da svet polako počinje da razume šta nam se to događa, mislim, cijela zapadna civilizacija. I da je, pazite, oni su uspeli da unište bliskost, ne samo između partnera, nego i bliskost naše generacije prema roditeljima sobstvenim, to se čak događa u Srbiji. I plus i prema deci. Ima to, dotiče se u knjizi, to da nekako smo suviše se uživeli u tu modernost, da jedva čekamo da nam deca porastu pa da odu, pa kao i mi malo da živimo kao da nismo živjeli do sada. Da. I kako lako puštamo svoje roditelje da budu usamljeni. Da. Naprimjer, to je nešto što je bilo nezamislivo u vreme kad smo mi rasli. Da, da. Kidanje tih veza, tek ćete vidjeti tih ideje o bliskosti. Vi nemate ni prijateljstva se više ne gaje. Svi imaju ono sezonska prijateljstva ovog proleća. Nosim drugarice, a na jesen imam druga, novog, najboljeg. Zašto? Zato što ne postoje ništa suštastveno o čemu se govori. Ne postoji čak ni ozbiljna tajna, jer nema tajni ako je svako na Instagramu i svako se slika čak i kad vodi ljubav. I ako može to da bude objavljeno, pa nema ni velikog potresanja oko toga, jer ako imaš porno snimak, možda ćeš da postaneš popularniji. Ne znam, pa ćeš zaradiš više pare. Pa jeste ludilo. A poenta je da na kraju život izgubi smisao. Jeste. U bezobalnosti svih tih sloboda. Svega to obesmišljava. Nema smisao, gotovo je. Opustošiti dušu, tako je. I svi smo u neprekidnoj potrazi za smislom. Miro, puno ti hvala, verovala ili ne, isteklo je vreme naše emisije. Baš je proletelo. S tobom čovek uvek ima o čemu da razgovara. A kad nema prilike da razgovara, može da čita tvoje knjige. I da kaže šta bi na ovo rekla Mira Bobić-Majsilović. Ja to ponekad zaista kažem sebi i rado se setim nekih odlomaka iz tvojih knjiga. Hvala što si bila na Ženskoj TV i želim ti još mnogo izdanja Muške azbuke. A onda kad naslikaš još mnogo slika, pa napiši još jednu knjigu. Pa tako da ne pišem, tek ću da pišem. A ja tebe pohvalim, prelepo ti stoji taj karmin i ta tirkizna boja. Hvala. Hvala ti, draga. Pa da, evo. Mi devojke u najboljim godinama. Hvala što ste gledali Ko o čemu i hvala što gledate Žensko TV. Prijetno. Hvala.